sunčano u Frankstonu, evo 12 sati na veće, vidite 32 temperatura, međutim evo društvo kao i obično, izlazimo svako veće, ovaj, malo da se dogovorimo, dobro veće gospodo, i hoćemo večeras kod Salha Kuire, gdje ćemo večeras? Kod Nisveta. A večeras idemo kod Nisveta, šta nas čeka tamo? Idem kod Mihajla. Čevapi u Kajmaku. Čevapi u Kajmaku? Kod Mihajla idemo na punjene paprike sa kupusom. Ja sam naručio dobru rakiju, jedno stoji. Ovo je lefo, šta je alce, je. O, je. I ovaj, evo vidite, ubacuju se u program, on sve razumije. Eto, mi smo malo izašli ovako, imamo društvo koje nas čeka. Pa from come you, mate? Pa from come you? Of course, I lived in Australia 20 years. Evo, on je, kaj iz Dermete, 20 godina živi u Australiji. Eto, eto, iz Žeravca, kaže, direkt iz Žeravca. Evo sad ja moram prekinuti da se slikamo svi zajedno. Evo on će nas da slika. Evo on nas slika, ja to sve prikazujem kako on nas slika. On nas slika i ja njega slika. Evo tako, that's it, mate. Fada. Evo sad ćemo još jednu. Da nas vidi, evo svi se slikamo. Fada. Odlično. Eto, ovo je samo večeras, ovaj, subotom uveče izlazimo, jel tako Miško? Je, apsolutno. Apsolutno, eto pozdravljamo sve ove u Europi koji moraju raditi dok mi se ovako zabavljamo, jel tako? Tomo, šta ti misliš, ovi, jel ovi moraju raditi tu gore u New Yorku, ovaj, Zuri i ostali dok se mi zabavljamo, jel to? Je, moraju. Moraju raditi, pa. Da, moram, evo mi večeras šta vi kažete, moramo neke poslove, jel tako, šefe da sklopimo. Ovaj novi ugovor smo potpisali. Novi ugovor, a ovdje je gospodin ovaj, pravnik koji će to da... Zlatiborskog sira za ovo Zlatibora i sa... Da, a ja sam upravo uvozim bumbarove za oprašivanje, ovdje neki konoplji, šta ja znam i tako dalje. Eto, toliko za ovo prvo javljanje.